samo mi klimni mi glavom, klimni mi glavom. Glavom mi klimni. Dobro. Malo da ga rašeriš, vidiš, samo malo. Dobro je to. Okej, tu ti ja krašu. Rekao sam ti da mi klimneš. Da ti mašeš i ovako, i ovako, i odmah ovo, i ovo, pa. I ovo. Ja tako ne mogu razvijeti, moraš to shvatiti. A kad si ga mrdo?